Marko, evo nas na glavnom terenu, nedelje je prepodne. Lepo je ovako kad posle pobjede se dođe da se pogleda stadion, da se uzme vazduh, da tako kažem, i da se na neki način vrati čovek u sve ono što je bilo i napravi neku analizu koja bi mogla da na neki način pokaže šta se u stvari desilo. Imao si težak posao, kako sam i napisao i kako si ti rekao juče kad smo se čuli prošle nedelje. Što je najteže, da podigneš igrače, da ih ubediš da je sve to prošlo i da treba u Svilajnac ponovo doći na isti način. Dobar dan, mi smo Radnički. Upravo tako, 7 dana, onako dosta turbulentnih za nas, posle te serije pobjeda, onda jedan neplaniran poraz koji je malo poljuljio samopouzdanje, malo uno neku nervozu. To se odmah posle par dana videlo u toj kup utakmici, da smo opet ispali iz takmičenja, nismo izbačeni, da smo ispali posle poraza, takođe neplaniranog. I dobro, tu si imao malo kombinovan tim. Pa jesmo, ali opet i ti igrači koji su izašli da odigraju tu utakmicu, to morali da urade mnogo bolje. Sve su to igrači Radničkog, i to sam i rekao, mislim, nisu tu skupljeni s ulice, nisu tu čisto da bi potrošili neko vremena. Jednostavno, kad se uvuče dres Radničkog, odnos taj tamo koji je bio je ispod nivoa, ali kažem, u 3 dana 2 poraza i onda odemo na jednu utakmicu s ekipom koja se bori za opstanak, koje smo objektivno igrački daleko kvalitetniji. I međutim, opet imamo ozbiljan problem da od 4 standardna igrača koje u zadnjoj liniji koji igraju konstantno cele sezone, nemamo 3. I onda to uslovljava neka određena pomeranja, iskakanja iz veznog reda, spuštenja Tolića na štopera i tako dalje, da onda opet gubiš neke stvari u sredini terena, i sve je to uzrokovalo da ta utakmica bude onako dosta i rezultatski za nas do zadnjeg minuta neizvesna. Imali smo stalno vođstvo, konstantno, međutim oni su se 2 puta vraćali na 1-1 i na 3-2, ali generalno, po svemu što smo pokazali juče, smo zaslužili tu pobedu i odneli smo je. Imali smo sreće da smo igrali stvarno, to moram naglasiti, dobrim uslovima, da su ti ljudi stvarno bili, i što se tiče dočeka i svih tih stvari, jako korektni. Da je teren ja mislim, posle našeg najbolje u ligi, da smo imali te uslove tehnički da odigramo jednu utakmicu koja nam je opet u početku bila u nekim stvarima možda i slična kao Carli. Smo i u prvom poluvremenu i pored tog gola promašili stvarno 3-4 izgledne situacije, mogli da vodimo ubedljivije, ali sve u svemu, pritisak se osetio, mi smo dobili utakmicu, to je najvažnije. Si osetio kod igrača i na putu i tih dana na treninzima da se nešto u njima dogodilo i da je neophodno da ih vratiš, ili su i sami shvatili da greška više ne sme da se desi? A ne, mi smo odmah posle tog poraza pričali, i mislim da sastavni deo sporta su porazi, to je sasvim logična stvar i nije toga pravljena neka drama. Da, ali ovaj poraz došao u nevreme, malo uzdrmo. Jeste, ali uzdrmani jesmo bili, osjetilo se to više negde u igri, u nekoj priči, u nekim stvarima u pripremi nije. Međutim, opet kad imate neku situaciju, kad razmišljaš da više nemaš pravo na grešku, to je ono što nosi taj pritisak i to moranje. Mi smo ga negde, kad smo otišli na +5, izgubili, odnosno imali smo situaciju lagodnu da si mogao da igraš bez te vrste opterećenja, ali moram da budem iskren, juče se na utakmici osetio, pogotovo kod tih mlađih igrača i pogotovo kod igrača koji nemaju neku veliku minutažu, a imali smo negativan rezultat u tom kupu gde su oni bili ti koji su bili na terenu, i onda se sve to, kad se to sabere, kažem, uz ta iskakanja i zato pitam, da, te stvari, onda je to tako bilo. Međutim, izneli smo, izgurili smo, i to je najvažnije. Izveštači danas, čitam, kaže da ovo najbolja igra Svilajnca u ovoj polusezoni, što je otežavalo posao. Jeste Radnički Pirotski bio bolji, ali to je još jedan dodatak, nekompletan tim, sve ovo iza nas. Tako da ovaj meč imao neke posebne kvalitete, ja bih rekao, s obzirom da sam u stalnom kontaktu bio. Ne znam kako je vama tamo bilo, ali mi koji smo čekali, baš smo bili čas raspoloženi, čas uznemireni. Ja kažem, zato što su oni 2 puta vraćali igru, jednom, kažem, i vraćali na 1-1, ali kontrolisali smo mi to dosta, i kažem, i pored toga taj golman njihov je napravio stvarno 5-6 sjajnih odbrana, i iako je dečko primio 4 gola, ali
Videlo se da mi imamo kontrolu, videlo se da imamo kvalitet više, videlo se da smo spremniji i moćniji u tom momentu. To sigurno i tabela pokazuje, nismo sad mi dobili neku ekipu, ne znam kakvu, ali taj moment kad se ljudi bore za opstanak, opet daju možda i nešto više nego što mogu. To je bilo evidentno, da li mi je najbolja ili nije, to ne znam, ne mogu da sudim. Korektna jedna ekipa, eto, ja mislim da po meni bolje od nekih koji su ispred njih na tabeli, ali eto, sada ne idem u te neke analize. Žao mi što su u toj situaciji, kažem, i zbog uslova u kojima igraju i stvarno što imaju par interesantnih igrača, ali eto, tako je kako je. Mi smo to pregurali i sad imamo još tri kola i mislim da je sad fokus samo na tome.